Dobar dan, deco. Ja sam Stefan Lazarević, nastavnik violončela u školi za osnovno i srednje muzičko obrazovanje Vida Matijan u Kotoru. Kao što vidite, ovaj instrument koji ja imam ispred sebe je violončela. Možete da zamislite da je to kao jedna velika violina, ali za razliku od violine, mi ovaj instrument sviramo sedeći. Držimo ga nogama i ono je naslonjeno na našem telu. Ono ima žice, četiri, žicu C, G, D i A. Svira se gudalom i dobija se zvuk tako što povlačimo žicu. Sada, ovo možemo da sviramo kao što sam rekao gudalom, na primer. Ili gudal, ili pizzicatom. Jedna od jako lepih stvari što se tiče ovog instrumenta jeste da je ono jako blizu ljudskom glasu. Neki bi rekli čak i najbliže. Ja bih voleo da se mi družimo sledeće godine zajedno i da uživamo u muzici. Hvala vam. Dobar dan, ja sam Aleksandar Dimitrovski, imam 12 godina, idem u 7. razred osnovne muzičke škole. Sviram violončelo, danas ću da vam predstavim svoj instrument kroz dve jednostavne kompozicije minuet 2 i sije do mala. Krećemo od minuet 2. Thank you.